Dobro jutro. Idemo u Novi Pazar. Ono što idemo prvo u Sarajevo, ljudi moji. Maglovni ja, uživati dok ne dođe najbolji igrač kantera današnjice, Filip Depression Jarkić, ili vam ga depresivni momak. Eto, toliko od nas za sad. Jel' tako, Leprec? Jest, jest. Jest. Ha? Jest. Nije do nas. Ej, dobar dan, dobrodošli, dragi ljudi. Tu smo na jednom lagani naplatni hausisima, kućicama. Hausisima, može lag, ali dobra materi. I tako, idemo dalje, braćuma. Eto. Kakav sam im dijagonalni snimanje. Ljudi, dobrodošli. Čekamo samo da nas neko čopi brzinski. Ali ovo ti pazio, magle, slušaj. Da ne bude cringe. I da, ono, znači... Znači, da misliš da te ne gleda raja, razumiješ? Gledaš samo u kameru. Znači, ti šta oko sebe tu, ljubo, da smo kontakt. Sad što je jedna sjekat prošla tu, ništa, ali nema veze. Ljudi, došli u Sarajevo. Idemo da dorčkujemo, da pušikamo, čekamo Filipa i tatumu i idemo za Novi Pazarčić. Aj, čao. Dobro. Lebrone! Story. I ljudi moji... Dobro večer, ljudi moji, stigli smo u Novi Pazar. Napokon, Rema i Depression su spred mene. Idemo da jedemo i čujemo se. Što mi popilo, Savo? Morao se. Evo, napokon smo dočekali momka iz CG. Da stigne 11 na večer, ljudi su već ispracali čitav turnir, mi ništa nismo radili, čekamo Fredija i hajde vidimo tog momka za kojeg ni ne znamo kako izgleda, ali vidjet ćemo se. Hajde, ide Domček Crnogorca koji nije teo da ustane, da pitamo značaja. A, Crnogora! Vidim ja smije se. Desilate moji dobri. Može li majmun jedan? Najjača energija. Dobro? Da, to daje ups. Vidi, ne možemo taktike, ovaj nas ođe prisluškuje sve, tako je, da. Tako da. Baba ga sad troluje. Pa sad ovo. Op. I evo nas, ljudi moji. Sa Rakicom i Remicom. Idemo dalje u... Novi napad.
vidjet ćete. 14. nargila. Tako je, tako je. Gledaj Lebro na mogu. Šta ima vrati? Ma idemo malo, malo vježbe bure. Malo testirat. Kod sebe. I veliki pozdrav svima ljudi, dobar dan. Idemo u lagani dom kulture. Ramazanski turnir. I da vidimo šta se rešava. Sramot. Brutali. Bila je relo glas završen. Ja sa Radničkim kao neki trener, naravno. Šta pričaš? A pričam, brate, za lan završnicu u Relogu, kada ste tu bili Fixe, ti, Kenex, Depression i Zor.